breće, draga, ide auto, da nije ono naš novi šef. Kako je, direktore? E, ja sam onaj što te zvao za posao, jel vam treba radnika? Treba, da, je. Pa došao sam ja, evo, da vidim, pa da radim. Sorry, no. Mhm. Pa treba, može. 300 maraka ti je plati. 300 maraka, pa može, meni nije problem. Može. Ma cigare su. Cigare, pa nemaš ti sva cigare. Ostale mi ne trafi. A, ljudi moji, evo. Pa ne moraš mi kraći nikao, pa nema mesi. Pa imat ću, hajde. Znači, plat 300 maraka, malo bret, ali nema veze, hajde, rađu. Nije problem. Pa nije problem, rađu. Bretom, da govorim. Može. Evo, što vam je direktor, kako ste? Evo, dobre, kako ti ješ? Završio, jesu? Na Nemanjice, to malo. Imaš ti slučajno tu 20 maraka, pa ću ti ja kad bude plata da... O, evo, što plaćaš ti kako radnik? A jesu, evo, imam još kako, ovu, ali... Vrati ti ja, eto. Samo kako zbakšiš, već nema. Pa nema. Biće drugi put. E, dobro, hajde, vidimo se. Vidimo se, pozdrav se. Kad će onda počet raditi? Pa možeš na ovan ujicu. Pa mogu, a kad je plata, jel nama prvo? Pa probni ćete biti 2 mjeseca, onda će počet plata. Oj, bret. Kome u vas u Bosnovi slab uslov, skroz? Jel ova tvoja auto, jes? Jes, to garaž je malo ima godina, ali garaž je ira, sam ga stao. Mogam šefe. Ej, hajde hoće ja drugi put odija vidjeti nešto mi iskreslo, još jedan osoba pa će ja doći. Dobro. Hajde odija. Hajde.